Mnogo je svedoka naših nesreća. Onih koji su svojim očima gledali rane naših mučenika, ali i spoznale rane na dušama porodica. Zato i jesmo danas ovde, da još jednom kažemo da i pored dostupnih dokaza, svedoka, očevidaca događaja, niko od počinioca i naredbodavaca ovog monstruoznog zločina nije odgovarao. Bezakonje i sistematsko nasilje nad Srbima koje je nastupilo nakon donošenja rezolucije Saveta bezbednosti 1244 malo koga je tako pogodio kao što je pogodio porodice u Starom Gradsku. No današnjim okupljanjem smo ovde da bismo pokazali da smo preživali i da sveću našeg postojanja i opstanka na Kosovu i Metohiji čak ni takvi krvavi, besramni i besprimerni zločini nisu ugasili. Da pokažemo da smo zajedno međusobnom podrškom opredeljeni za mir i napredak sredine u kojoj živimo i da na taj način, na toj osnovi, postavimo temelje našeg daljeg opstanka.